Izvini, uplašila sam psa. Uglavnom, danas otvaramo paket! Moram prestati na seber. Ja se sada kao pravim da ne znam što je unutra, ali znam. Ali kao ne znam i sad otvaramo to sajto! Ok, otvaramo. Uskoro korekcija. Ovo je prezno! Ovo ima otprilike, koliko ovo ima kilograma? Molim, 2. I dalje vam ništa nije jasno. A to je ispao račun, bolje da ga ne gledam. Sada ne znam iz kog ugla da vam pokažem, ali... Advent kalendar! I onda se ovako ovdje izvuče. Samo fioju, još jednu, jebote. Ne znam da su... Otvaramo prvi! Sada postoji mali problem, a to je da je danas 2. decembar, tako da mi malo kasnimo, ali nema veze. Otvorit ćemo 2 poklona danas. I evo ga prvi poklon. Sada ćemo da otvorimo. Aj, pokažite šta je. Znala sam! Pa, ovo je njihova krema za ruke sa mirisom, a ne, ovo nije kokos. Mislila sam da je kokos. Sada ćemo da isprobamo. Sada otvaramo 2. poklon. Ovo je nešto baš lagano. Šta ovo može da bude? Ajde da pogađamo. Ja mislim da je tipa za kadu, ono. A ne, nije. Ovo je, what's this? Ovo je ljudi kao neki za usne. Za usne. E, ovo mi deluje da unutra ima kao neke bobice. Bukvalno miriše savršeno.